ono što je obeležilo, da kažem, tu sednicu jeste to što je ove, izabrana Milena Delić za za predsednika Upravnog odbora i predsednika Saveza Srbije, Rukometnog Saveza Srbije, ove, što eto, možda iznenađuje neke, jer je prvi put u istoriji Rukometa jedna žena na čelu ove, Saveza, što je meni osobito drago, jer znam Milenu, smatram da će ona sigurno dati sve od sebe, ali ona je jedna principijalna žena, uporna, takva je bila i kao igračica, tako da mislim da, da je prava osoba na pravom mestu. Izabran je upravni odbor, konstituisan u celosti, podpredsednici su Dejan Stanojević, inače predsednik Rukometnog saveza Centralne Srbije, direktor hotela Merkur Vrnjačka Banja već 18 godina, uspešan privrednik, bivši rukometaš, mislim da je pravi izbor. Vlada Mandić, takođe naš proslavljeni rukometaš i sada uspešan privrednik, kao drugi potpredsednik, zatim Dragan Momić, bivši reprezentativac, Milorad Krivokapić takođe bivši reprezentativac Milan Đukić predsednik rukometnog kluba Vojvodina